Etnički motivisana ubistva Srba na Kosovo i Metohiji počela su još 80. godina. 90. su nasumična ubistva prerasla u masakre terorističke OVK. Strukture terorističke organizacije tokom 90. godina na Kosovo i Metohiji imale su 141 zatvor za Srbe, mahom po privatnim kućama. Broj ubijenih u tim pritvorima nikada nije tačno utvrđen. U izuzetno teškim trenucima za našu zemlju razgovarat ćemo sa onima kojima je radno mesto bilo između unakrsne vatre tokom građanskih ratova. Dobrosavlojanica, kodnog naziva Loki, jedan je od najboljih specijalaca koje je Vojska Srbije imala. Ekipa emisije Crna hronika ove nedelje istraživala je na licu mesta brutalan zločin u Smederevu. Ja sam Jelena Pejović, vi gledate Novo izdanje. Prodao je sve što je imao kako bi svoj život nastavio u napuštenom lokalu. Novac je zarađivao prodavajući duvan na pijaci u Smederevu. A meštani kažu da je živeo mirnim životom i da nije bio konfliktna ličnost. 68-godišnjeg Živka ubio je 44-godišnji muškarac koji ga je izboo više od 75 puta. Ekipa emisije Crna hronika ovoga puta otišla je na lice mesta. Detalje o ovom brutalnom zločinu donosi Slađana Nedeljković. Prvog septembra u ranim jutarnjim časovima u napuštenom lokalu u Smederevu pronađeno je telo 68-godišnjeg Živka I. Po dolasku na lice mesta policija je zatekla jezivu scenu. Muškarcu je bio prerezan vrat i imao je više od 75 uboda po celom telu. Kompletna pijaca je bila blokirana. To su bile policijske trake. Odmah tu, izjutra, bio sam do prijateljice, dole do kafića i čuo od nje stravičnu vest da su ubili čoveka. Ne znam koga. Aj, jebate, kad sam čuo bre, ovog dedicu što je prodavao cigare, pa ja sam se frapirao. Živko I pronađen je u napuštenom lokalu gde se, kako kažu meštani, preselio jer je svoju kuću na Dunavu prodao. On je čovjek koji je prodao kuću u ribarskom naselju i kupio je lokal da može da živi u tome. Međutim, moj komšija ga ubio. Slagalica strave počela je da se sklapa kada je policija operativnim radom došla do saznanja da iza svirepog ubistva stoji 44-godišnji muškarac NK. Po nalogu višeg javnog tužilaštva u Smederevu uhapšeni su njegov brat i otac zbog sumnje da su izvršili krivično delo pomaganje tako što su navodno pomogli NK da prikrije tragove. Da je on kriv i da je ga on ubio. E sad zašto su njegovi otac u zatvoru i brat, ja nemam pojma. Ali oni su jako dobri ljudi. Džabe što mu je sin monstru. Zločin je šokirao građane Smedereva. Niko nije ni pretpostavio zbog čega je 44-godišnji muškarac ubio žrtvu. Za pare. Zato što je on krenuo u azil. A gde su njega uvatili? U Nemačku. Je li tako? Znači, sa tim parama što je uzeo od njega, otišao je tamo. Koristoljublje jer se ukazuje na to da je žrtva imala određenu količinu novca kod sebe od prodaja nekretnine, možemo konstatovati da postoje i određene pobude koje su imale tu emotivnu stranu, odnosno ukazuje na postojanje određenog odnosa između počinioca krivičnog dela i žrtve krivičnog dela. Prodavao je telefone, prodavao je i on duvan, to znam sigurno. I primao je socijalnu pomoć. Znači, imao je para. Nije tačno da nimao para. Šta je to bilo, zbog čega je on ubio tog čoveka, to je ostala tajnost u njemu. Osumnjičeni muškarac je nakon zločina napustio Srbiju. Tri dana nakon bekstva uhapšen je u Nemačkoj. Za njim je prethodno bila raspisana poternica, a odmah nakon njegove predaje Interpol je obavestio srpske nadležne organe. On je trebao da ide za Nemačku, ja znam. I međutim, ovaj pasoš mu je zabrana, pa je menjao ime i prezime, pa je nije imao para, nije primio socijalno, jer mu isekli papiri. I onda je ovaj gospodin znao da ovaj jadan čovjek imao pare i evo desilo se što se desilo. Ono što se dogodilo u prvi plan dovodi u pitanje odnos žrtve i počinitelja.
Takav način izvršenja krivičnog dela ukazuje na postojanje određenih pobuda koje nisu samo materijalnog karaktera, već se ukazuje na postojanje određenih pobuda koje su imale verovatno neku ličnu frustraciju, agresiju, nezadovoljstvo, mržnju prema samoj žrtvi. Njih dvoje nisu družili, uopšte. Čak šta, nekako... Tyson je bio maturom antipatičan, znaš, majke mi, nije hteo da se tim snimio. Čovjek je bio izolovan, nije išao u kafane, nije išao u vredu, baš stvarno, bio je tolerantan. On se nikad nije družio sa tim čovekom, koliko ja znam. Jer ja znam čoveka već godinama dole. Analizirajući profil žrtve, ekipa emisije Crna hronika došla je do podatka da je Živko I bio introvertan tip ličnosti I da je živeo usamljeničkim životom. On je miran, povučen čovek. Vozio neki električni trotinet. Uvek je kod Gileta tamo ispred pekare, popodne, prodavao cigare. Živko I imao je želju da svoj život nastavi u lokalu nedaleko od pijace kako bi na pijaci mogao da prodaje svoju robu I da pošteno zarađuje za život. Ja sam trebao kupatilo jedno malo da mu odradim. On samo tu da preživi. Svi koji rade na pijaci u Smederevu pamtiće Sedog Deku koji se do poslednjeg dana borio poštenim radom. Među 450 mladića odabran je kao jedan od 24 vojnika, koji će prvo biti deo diverzantskog voda Jugoslovenske narodne armije, a kasnije deo čuvenih kobri. Proveo je punu 31 godinu u specijalnim jedinicama. Prošao je sve kurseve, rat u bivšoj Jugoslaviji, radio je na obezbeđenju načelnika generalštaba I ministara vojske. Stasavao je u rovovima I delio hleb sa drugovima iz jedinice kojima je na ratištu zatvarao oči I čija je tela izvlačio iz neprijateljskog okruženja. Odlazio je kao specijalac tamo gde vojska nikoga drugog nije ni smela da pošalje. Nagrađen je nebrojano puta. Scene užasa pamti I dan danas, ali najveći stres je doživeo na obuci u kampu Mosada u Izraelu. Rizikovao je život za srpski narod. Penziju kao bivši specijalac teško podnosi, jer je navikao na tenziju kao sastavni deo života. Poštovani gledaoci, moj večerašnji gost je Dobrosav Lojanica Loki, kako njegove kolege kažu, legenda specijalnih jedinica Vojske Srbije. Gospodine Lojanica, dobroveče, dobrodošli u emisiju Crna hronika. Dobroveče. Posle ovoga što ste rekli, ne znam šta više da kažem. Hvala. Imate vi mnogo toga da kažete. I veoma mi je drago što ste pristali da gostujete u emisiji. Iako je to bio jedan težak proces, vi se baš I ne pojavljujete često I ne dajete često izjave, tako da veliko mi je zadovoljstvo da večeras razgovaramo. Gospodine Lojanica, 1987. godina, pre tačno 36 godina, vi prvi put pristupate tadašnjoj Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Već tad svima postaje jasno da ćete postati deo specijalnih jedinica. To je prvo bio takozvani diverzantski vod u okviru JNA, koji kasnije postaje 70. specijalna brigada. Tako. Kako je sve počelo? Pristupio sam toj jedinici. Bilo je, kao što ste rekli, 450 prvi konkurs koji se pojavio 450 ljudi, pa malo je primljeno. Ja mislim da je prošlo samo desetak ljudi, a ponovljen je konkurs isto još 450, znači oko 900 do 1000 ljudi se javilo za 24 koji su primljeni tada. Eto, ja sam se našao tu. Obuka trajala. Obuka je trebala da traje 3-4 godine, nego, nažalost, rat Slovenija, Hrvatska, znači od 87. do 90. kad smo već imali neke određene akcije. Za vas je rat, gospodine Lojanica, počeo mnogo pre I Slovenije I zvanično Hrvatske 1991. godine. I mnogo ranije ste znali da će do toga doći kao mladi specijalac. Slali su vas u različite akcije, pogotovo na teritoriju
tadašnjeg sastavnog dela Jugoslavije, današnje Hrvatske. Šta se dešavalo na Lištici, šta se dešavalo u akciji Torijanica, a šta se desilo... Torijanci, da, da, da. A šta se desilo u okviru akcije? Evo, sad ću vam reći, znači, sama reč diverzant, obuka naša, diverzantska obuka, to je, znači, uglavnom akcija na teritoriji druge zemlje. Znači, u tih 90-ih mnoge naše kasarne, vojnici, bili su u okruženjima, to su bila deca od 20-19 godina, a mi smo dobijali zadatak da ih oslobodimo, da ih jednostavno da ih spasimo. I mnogo pitanja bilo, jesmo mi, čak ruska televizija, to sam vam rekao, pitali su me, jeste vi bili agresori ili ste se branili? Nikad nismo imali želju za tuđom teritorijom. Svaka naša akcija u dubini teritorije, recimo Slovenije, Hrvatske, ovo bila spašavanje tih mladih vojnika i ove koji su bili napadani tada u to vreme. Pre nego što nastavimo sa pričom o ratu, šta je tada u okviru Jugoslovenske narodne armije podrazumevala ta obuka? Među 450 mladića, znači na 40 mladića je izdvojen faktički po jedan čovek. U tom prvom krugu samo vas 10. Šta je značilo? Kroz kakve testove ste morali, psihološke testove da prolazite? I psihološke i fizičke. Mora kod čoveka da postoji nešto urođeno. Meni je mnogo teško bilo, recimo, prvih mesec dana, dva. Ja sam otišao tamo, pa ajde da probam, da vidim. Međutim, kad prođe, teško je mesec dana, dva. Međutim, kad prođe, to čovek jednostavno zavoli, fizički spreman. Psihološke testove normalno imali smo to. Prolazili smo na mesec, dva, ne znam koliko je tad bilo. VMC Karaburma, redovno se išlo na psihološke testove i ovo. Znači, treba biti stabilan, kako bi ja to rekao sad, ne može svako. Koliko vam je ta obuka značila u okviru tih prvih ozbiljnijih akcija na teritoriji Hrvatske? Šta se dogodilo pre pada Vukovara? Tada ste 20 punih dana, niste imali ste ispred sebe zatrovanu vodu, niste imali hranu. Morali ste čak i svojoj vojsci, Jugoslovenskoj narodnoj armiji, tad u neprijateljskom okruženju ste morali da dokazujete da ste na pravoj strani. Tako je, tako je. To je bilo negde septembar mesec, početak septembra do 14. 15. oktobra. To je bilo čvorište, centar veze. Čvorište tad, čvorište veze za celo JNA. Znači, faktički za Sloveniju, Hrvatsku, Srbiju i sve ostale republike. Tu je bilo 23 vojnika, koliko se sećam, 23 vojnika, dva oficira i jedan podoficir. I njih su okružili. To je jedno brdo, možda nadmorske visine, 200 metara manje od Avale, 400 metara. Nadmorske visine. To je Bukova, jedna šuma gde je bio naš objekat. Oni su bili okruženi i tukli su ih svaki dan. Svaki dan. Oni su se povukli, pošto je to čvorište veze, ljudi koji znaju, ima podrum nekih možda 20-30 metara pod zemljom, gde su se vojnici sklonili i oni su tamo se zatvorili, zaključali. Jer svaki dan ovi su tukli, normalno, Hrvati. To je selo Klokočevik i Ruševo, odmah ispod Iljgore. Vojnici su se zaključali i tu ćutali, imali ono hrane što su imali, dok mi nismo desantirali. Mi smo desantirali, ovaj helikopterski desant je bio. Nas bilo je tri helikoptera, 8-24, međutim, jedan je helikopter pogođen čim smo prešli Savu, vratio se nazad u Bosnu. A mi smo desantirali da bi oslobodili taj deo. I onda kad smo došli do tih vrata, dole u podrumu, vojnici nisu verovali da smo to mi, da smo JNA. Nego su mislili da su ušle HOS, kako su se ta zvali. I jedva su nam otvorili dok mi nismo pokazali naše značke sa kape, dok nismo pokazali rukave što smo nosili, jedva su nam otvorili. I naravno, posle 10-15 dana je trebao neki helikopteri da dođu po nas.
Međutim, koji je god helikopter krenuo po nas, pogođen je čim je Savu prešao selo Andrijevci ili i Svilaj. Znači, čim je prešao na teritoriju Hrvatske, pogođen je jer su oni znali, sad kako su znali, verovatno iz našeg državnog vrha, tad, mislim, ne državnog vrha, uprostite, vojnog vrha. Koji je i dalje bio mešovit. Mešovit. Ne bi spominjao imena i ovo. Oni su uvek znali kad helikopteri krenu po nas. I gde su čekali? Tačno kod dalekovoda, gde su bili dalekovodi, oni su čekali tu, jer helikopter u borbenom letu, on nisko leti nekih 100 metara i ovo zbog borbenog. I on mora da preskoči ovaj dalekovod i ovo. Tu su čekali, pogađali. I čekajući uzalu, 40 i nešto dana, ja mislim da smo bili tamo. Nema helikoptera, peške. Pokupimo 23 vojnika, pripremimo ih i krenemo do donjeg Svilaja. Ja mislim nekih 30 km, 40. Sa kompletnom opremom? Komplet oprema, tih 23 vojnika. Nažalost, zastavnik nam je poginuo gore. Bilo je dosta mojih kolega koji su poginuli gore. Jer mi imali smo akcije. Oni su napadali. Mi kad smo bili tamo, oni su napadali svaki dan nas. Svaki drugi, treći dan. A smo mi normalno, spustimo se u selo pa im vratimo. I dosta mojih kolega, znači, sad ću vam reći, od 14, 15, nas 8 se vratilo. Najboljih specijalaca, znači tada ste izgubili 6 ljudi. Mislim 6. 6 ili 7. Slagati. Gospodine Lojanica, to je bio oktobar. 18. novembra dolazi do pada Vukovara. Da. Vi tad dobijate naređenje, između ostalog, da se vratite za Beograd. Došli smo u Pančevu jedinicu, posle tog marša do Save, izvukli 23 vojnika i ovo. I mislim da nam je obećano dve nedelje slobodno da možemo biti, jer naši roditelji, niko od kolega, roditelji naši nisu znali ni gde smo, ni šta smo. Zvali su u jedinicu da pitaju, alo, gde su, gde mi je sin, gde mi je brat, gde mi je na zadatku. Znači, tih nekoliko dana nisu znali uopšte za nas. Kad smo se vratili, obećano nam je bilo, mislim, dve nedelje da budemo slobodni. Nažalost, drugu noć, Vukovar. Gospodine Lojanica, u Vukovaru vam se dogodila negde ta scena koju ste mi rekli da ćete pamtiti do kraja života. Jeste. Šta se dogodilo sa jednim od vaših, neću da kažem prijatelja, ratnih drugova, najbližih ratnih saradnika? Drug, Mačak Velibor, rodom iz Benkovca. Poginuo nam je kolega nekih 100 metara od prve linije u jednoj kući gore u potkrovlju. I njegovim roditeljima je javljeno da je on poginuo. Njegovi roditelji dolaze u selo Negoslavci, to je pored Vukovara, gde je bila komanda i ovo, a mi telo još nismo izvukli. I onda napravimo jednu akciju, nas trojica, ja mislim da smo bili, i taj Mačak Velibor, on je trebao da nam, ne mogu sad ja vojnički da vam logistiku, znači da nas podrži, da izvučemo telo. Otac i majka čekaju u Negoslavci, 7-8 km odatle čekaju telo. I mi smo napravili akciju da bi izvukli tog dečka. 7 dana pre toga mi čujemo u komandi da je Mačak Velibor, njegov otac, majka, deda, baba i sestra ubijeni u Benkovcu. I sad treba Mačak prezime da se to saopšti. Kako? Ko će da mu kaže to? Niko od nas, ništa. Jednostavno, on je čak je pisao neka pisma, spremao da im šalje i ovo, niko nije ima. I eto, to se desilo, znači dok smo mi izvlačili ovog momka iz Nikšića, telo, on je bio puškomitraljezac i naslonio se, uzeo zaklon na toj cigli, blokovi, ne mogu se setim sa šta je bilo. I mi smo to telo izvukli pod vatrom zato što su oni znali da ćemo mi doći po to telo i onda su non stop držali to pod vatrom i mi smo uspeli nekako da izvučemo i ja i ovaj kolega kad smo dovukli telo, zovemo Velibora, Velibore, Velibore, ne javlja se. Velibore, a bio je 30 metara od nas.
I ja odem tamo i zatekao sam. Meta ga je pogodio ovde, direktno u usta i... Mislim, rekli ste šta vam je ostalo u... Eto, to mi je bilo tad. I zbog njegove te porodice što je stradala i... Bilo je dosta takvih momenta, ali tad svi smo... I šta je bilo najgore? Redovnu vojsku. Tu noć nismo mogli da zaustavim. Kad je poginuo mačak Velibor. Jednostavno su vojnici od 18-19 godina krenuli, ne možemo da ih zaustavimo. Plaču, idu na maltene na metak. Gospodine Lajanica, velika je razlika između obične vojnika i vas, specijalaca, tih vaših 20 i nešto kolega koji su izabrani kao najbolji. Vi ste imali, kao što ste sami rekli, iscrpnu i fizičku i psihološku obuku. Da. Koliko vam je puta u tako kompleksnim operacijama ta obuka pomogla da izvučete živu to glavu ili malo... vas osam da izvuče 23 zarobljena vojnika? To ste me pitali malo pre. Dosadno ponavljanje, svaki dan ista obuka, upad u objekte, oslobađanje talaca. Svaki dan i mi kažemo sebi je dosta više, dokle ćemo više ovo raditi. S nama su radili, stvarno, komandant mi je bio general Stupar. Čuveni general Stupar, nekoliko puta spomenut u ovoj emisiji, ali kad god smo se čuli, kaže da još uvek nije spreman da govori za Crnu hroniku i da dođe. Pa možda. Ali evo, ovih puta ga pozdravljam. Čuli smo se jutros, ja sam mu rekao da ću gostovati kod vas, možda ga ja ubetim, šalim se. On je bio, onda je bio kapetan prve klase. Kapetan prve klase ili major, slagaću. I onda obuka non stop. Ponavljaš iste stvari, iste stvari. Upad u gradski ambijent, u seoski ambijent. Međutim, kad je došao, počeo rat, onda tek vidiš koliko nam je pomagalo to što smo radili non stop. Uvežbavanje. Ne znam da li sam vam dovoljno... Gospodine Lajanica, 8. februara 1992. godine vi prelazite u tada i danas čuvene Kobre. Da. I prelazite suštinski na obezbeđivanje važnih ličnosti. To je štićenih ličnosti. To je potpuni zaokret u vašoj vojnoj karijeri. Šta se događa tada? Ja naviko na Pančevo, diverzant, obuka, Deliblatska peščara, marševi, i sad ja dolazim u Kobre, ulazim u puhove, u vozila i ovo, meni to sve čudno, kako vozilo, ja išao peške po 60 km, po teretamo 30 km, sad na jednom, ajde, kaže, sedi ovde, de, kaže, idemo na gađanje, ja sedim u auto i idem. I onda je to meni bilo malo u početku isto teško, jer to je bilo tri odeljenja po 6 ljudi, dva su bila protivteroristička, znači obuka, jedno odeljenje je bilo za obezbeđenje ministra odbrane i tad je bio, ja mislim, savezni sekretar za narodnu odbranu. Tako je nešto bilo. Kadijević je bio. I to je bilo stvarno 24 momka koji su bili odabrani iz cele JNA. Znači, dobio sam naređenje da pratim načelnika Generalnog štaba. Tad je bio pokojni Života Panić. Što ja uvek govorim, ja nisam pratio Životu Panića, nego funkciju. Znači, prati se funkcija koju... Od Živote Panića preko Momčila Perišića, Šutanovca i svih ostalih. I bili ste deo i tih zvaničnih poseta. Prošli ste preko 20 i nešto zemalja, uglavnom... Mislim 23 zemlje. Uglavnom arapskim. I te posete su vas između ostalog dovele i do upoznavanja svetskih lidera. Upoznali ste dedu sadašnjeg lidera Severne Koreje. Upoznali ste Muamera el-Gaddafija. Šta vam je ostavilo Sadama najveći Huseina. Utisak? Ko je na vas ostavio najveći utisak? I tada u toku tih poseta ste bili nevidljivi. Čak su i vaše fotografije prolazile sa graničnih prelaza da bi vas identifikovali. Imali ste i kodni naziv. Prosto niko nije ni znao za vas, za vaše prisustvo. Evo sad malo da se ne smijemo. Kod Gaddafija sam bio stručnjak za naoružanje iz zastave Kragujevca. I tako su me oni gledali. Mislim, gledali. Oni su čuli lok je taj i taj. Čak su me pitali dosta o naoružanju i ovo što sam ja. Nešto sam znao, nešto nisam, ali dobro, prolazilo je. U Iraku sam bio
ja mislim, stručne za bušotine nafte. Naša vojna industrija je dosta radila za te arapske zemlje i naoružanje, pa smo mi išli kao, šta ja znam, da li naplata nekih dugova ili nešto. Loki, vi ste između ostalog obezbeđivali i generala Ratka Mladića tokom rata u bivšoj Jugoslaviji na njegov zahtev, kada god je dolazio u Beograd. Bez svog obezbeđenja. Bez svog obezbeđenja želeo je da vi budete uz njega. Kako pamtite taj period? U kakvim ste odnosima bili sa tada nadređenim generalom Ratkom Mladićem? Bili ste čak tu i u prelomnom trenutku kada ga je predsednik tadašnje Jugoslavije Slobodan Milošević, možemo reći, prinudno penzionisao. Penzionisao, on je bio general potpukovnik, ja mislim da je to bilo, ne mogu da se setim tačno godine, on ga je penzionisao, ali je Radovan Karadžić onda je tad u vojsku. Nakon Dejtona, 95. Nakon Dejtona, postavljen za komandanta Vojske Republike Srpske. Šta reći o generalu Mladiću? Srbin, čovek i odličan general. S njim treba provesti bar pola sata ili sat vremena da bi čovek skapirao ko je. To uopšte nije one, recimo sad ovo što slušamo, što o njemu, ne sad, nego i ranije, i ovo gledajući onu Srebrenicu. Sećate se kad je ušao među narod, kad je rekao ne bojte se, sve ćemo vas . Šta se posle desilo, ja ne znam. U stvari znam, ali ne bi o tome. Da je ispalo tako da je on ratni zločinac. Ja, onakav čovek, nema šanse. Ne može biti. Ne može biti ratni zločinac. Poslali su vam, ako možemo tako da kažemo, predpoziv za Haški tribunal. Da. Ali do toga nije došlo. Kako? Šlo, ja sam u to vreme. Nikada niste oslobođeni državne tajne. Tako. Jedan od retkih koji nije oslobođen državne tajne. Tako. Zašto i pomoću koga? Zvali su me, ja mislim, 3-4 puta sam imao sastanak tu na Banjici, pa još na par mesta, ali nisam bio pozvan u svojstvu odbrane. Nego je mene tužilaštvo zvalo da tad je bilo suđenje Mladiću, Perešiću, Ojdaniću, ne znam kome. I mene tužilaštvo, i ja sad moram da kažem jednu stvar, u to vreme sam pratio, ministar je bio Dragan Šutanovac. Tako je. A u to vreme on obavljao i funkciju predsednika odbora za bezbednost u Skupštini. Tako je. Šta se desilo, ja nisam oslobođen vojne tajne i ne mogu da kažem, to me spasilo, ali... Eto, nisam. Iz tog razloga niste mogli da govorite. Da, nisam mogao da govorim. Pred tribunalom, jasno. Tako je. Ono što mi je bilo interesantno, što ste izdvojili kao jedan od težih trenutaka u vašoj karijeri, koja je sama po sebi u većem delu izuzetno teška i visoko rizična, jeste ta 40-dnevna obuka u Mosadovom kampu u Izraelu. Šta se tu dogodilo da specijalac poput vas na sve spreman kaže da je to bilo izuzetno stresno? Izuzetno stresno, izuzetno. Jer da vam kažem nešto, kad sam otišao tamo, dobili smo baš profesionalce koji su se bavili. Ja sam otišao na kurs za obezbeđenje ličnosti. Znači, obezbeđenje ličnosti. I dobili smo ljude protiv teroriste koji su se bavili tim. I šta je bilo stresno? Znači, stresno što... Ono samo da sam prisustvovao da gledam. Znači, da gledam tu obuku, a ne da radim. To je bilo izuzetno. Od njih se stvarno ima šta naučiti i ovo stresno. Sad, stresno zato što sam radio po ceo dan, tu je bilo sa dosta naoružanja, sa dosta rizičnih, recimo, 3 mete. Ti staneš između mete, a dejstvuje ovaj kolega tvoj, dejstvuje i moraš da osetiš, da čuješ izrno kako prođe pored tebe i to. Gospodina Lojanica, život piše romane. Da. Pogotovo vaš život može da ispiše ne samo jedan roman, čini mi se, memoare. Da. Obzirom na to da ste bili u specijalcima i za vreme Jugoslovenske narodne armije i pre početka rata, same te specijalne jedinice su bile multietničke, sastavljene od svih, tako je, da kažemo, jugoslovenskih nacionalnosti. Tako je.
Šta se sa vašim ratnim drugovima događa kada rat počinje? Sa kojima ste se između ostalog nakon tri decenije ponovo sastali? Dobro pitanje, dobro pitanje. 24, to je bio vod od nas 24. Od nas 24, ja mislim da je bilo 5 ili 6 Hrvata i toliko isto muslimana. I kad je počeo rat u Hrvatskoj, u Bosni, naravno, oni su ljudi otišli. Kaže, idemo na godišnji odmor i više se nikad ne vrati. I bili su od njih, sad ću vam reći, trojica, četvorica. Jedan je bio komandant neke živiničke ose tamo. Ali to su sve bile specijalne jedinice. To su bile izuzetno spremni ljudi. Šta su radili? Da li je dobro da pričam? Svi redovni vojnici koji su bili iz tog kraja, recimo iz Hrvatske, iz Bosne, koji su bili na redovnoj redovni vojnici kod nas u diverzantskom odredu, kad su otišli kući, sve su ih, neko ih je skupio. Znači, komandanti koji su otišli od nas, koji su bili Hrvati, muslimani, otišli, sve su te momke, izuzetno obučeni momci, znači godinu dana, tad je trajala obuka, godinu dana u diverzantskom odredu. I on dođe kao redovni vojnik, godinu dana obuka. I oni su pravili živiničke ose i tako još, neke jedinice. I moje kolege su uglavnom bili komandanti. Viđamo se. Da. U karijeri ste radili i na obuci novih kadrova specijalnih jedinica. Da li ima razlike na onoliko veliku JNA, na 25 miliona stanovnika i tako veliku armiju, bilo je samo vas 24 specijalca. Danas su brojke drugačije. Koja je razlika u obuci, koja je razlika u kadrovima? Pa evo sad ću vam reći o... Tad je postala ta selektivna obuka. Ti nisi mogao da dođeš u Kobre, u diverzantski odred bez selektivne obuke. Selektivna obuka je trajala 21 dan, 3 nedelje. Traži se u jedinicu, se primi 20 ljudi, prijavi se 200. I onda, naravno, da postoji provere, određene provere. Najviše su padali na psihotestovima i na fizičkim proverama. Šta su psihotestovi? Koja su to pitanja na koje... Hedonika, da vam kažem nešto, traje 2,5 sata. Ja sam išao par puta na VMA prostore. Jednostavno imaš kompjuter i imaš 2,5 sata, ja mislim da traje, 2 do 2,5 sata. Ali imaš pitanja koja su ti 15 sekundi na ekranu. Da li možete da navedete bar jedno pitanje? Jedno. Postaviti 6 različitih fotografija. I onda posle 3 pitanja ili 4. Jel se sećate šta je bilo tad i tad? Da li je bilo ovako ili promenite? Sad ne znam da ću vam dobro objasniti. Ili promenite. Znači, ti si morao zapamtiš onih 6 što je bilo, pa onda vraćaš je, da li je bilo ovo ovde, ovo ovde, ovo ovde. Recimo u tom smislu. Ovo sad najnovije što najavljuju 5000 specijalaca i ovo. Govorio sam malo pre, znači selektivna obuka, znalo se ko je mogao da dođe u tu jedinicu. Sad me ovo sve pomalo sekira, iskreno da vam kažem. Mislite opadanje standarda? Pa mislim da je pao i kako bi rekao, ne, deca iz dečaci koji nisu ni služili vojsku, završili srednju školu ili osnovnu, iz teretane čuje da mu je plata 2000, jel tako beše, 2000 evra, kako su najavili. On iz teretane ide, prijavljao se na konkurs za specijalne jedinice. To mi se uopšte ne sviđa, ne znam kako će to biti, ali mislim da sam skoro sam pričao sa jednim generalom i reče mi od 1000 i nešto koji su se javili, 200 je prošlo. 250, 240. To je svaki peti. Eto tako dođe. Od 1000, 250. Eto je ono što ne može on u teretana, diže tegove, diže ovo i up, plata 2000 evra. Idem u specijalne jedinice. Ne može i to... Nakon svih strahota koje ste videli u ratu, vojne karijere, svih režima koji su se promenili,
od 1987. otkad se i uključujete u vojsku. Da. Da li biste nešto promenili? Da li biste opet krenuli tim putem i birali tu karijeru? Bi opet. Ne bi mogao nešto da promenim, ali bi opet. Sigurno. Gospodine Lojanica, hvala vam na gostovanju u emisiji. Hvala i vam. Dok se sećamo srpskih žrtava i saosećamo se sa njihovim porodicama, činjenice ukazuju na neuspeh međunarodnog faktora da sprovede mandat i da na Kosovu i Metohiji garantuje mir i bezbednost okruženja za sve stanovnike, kao i poštovanje osnovnih ljudskih, pojedinačnih i kolektivnih prava za Srbe. Pored eskalacije nasilja u južnoj pokrajini, ovu nedelju su obeležili brutalni zločini širom zemlje. S.D. koji je osumnjičen da je u selu Repince, opština Vladičin Han, nožem ubo u predelu vrata svoju suprugu koja je podlegla povredama, uhapšen je i njemu je određen pritvor. Javni tužilac Višeg javnog tužilaštva u Vranju obavio je uviđaj. Naložena je obdukcija tela koju će obaviti Zavod za sudsku medicinu iz Niša. Izvršilac je pronađen na mesto izvršenja, odmah uhapšen i određeno mu je zadržavanje. Protiv njega će policija podneti krivičnu prijavu zbog krivičnog dela ubistva i bit će priveden u Više javno tužilaštvo radi saslušanja, saopštilo je Više javno tužilaštvo u Vranju. Beogradska policija uhapsila je 5 državljana Libije. Prema prvim informacijama u urgentni centar primljeni su frizer Dragan Đ i Đorđe Đ sa povredama po telu. Nezvanično do sukoba je došlo nakon svađe oko reda za šišanje. Besnina frizera i njegovog brata, petorica državljana Libije, ušla je u lokal. Najverovatnije su rukama i nogama tukli braću, zatim seli u BMW i pobegli. Policija na voždacu ih je našla i uhapsila. Petorici nasilnika po nalogu drugog osnovnog javnog tužilaštva određeno je policijsko zadržavanje do 48 sati. U urgentni centar u nedelju 24. septembra ujutru primljen je 16-godišnjak VR koji je, kako se sumnja, pretučen u centru Beograda. Kako kurir saznaje, njemu su konstatovane teške telesne povrede glave u vidu smrskane lobanje. Sumnja se da je VR povređen u tuči i da je udarce u glavu dobio čekićem. Policija traga za akterima tuče. A utorak 26. septembra učenik srednje škole u Bijelom polju naoružan pištoljem pretio je da će ubiti ostale đake. Incidentu je navodno prethodila svađa u školskom dvorištu. Iz uprave policije potvrđeno je da se desio incident u školi. Učenik je, kako navode, u dvorištu škole potezao pištolj na učenike, za koji se kasnije ispostavilo da je startni, poznati kao svadbarski pištolj, nakon čega ga je bacio i pobegao automobilom sa lica mesta. Policija je ubrzo pronašla pištolj i učenika koji je priveden. Nekoliko sati kasnije, 23-godišnji student izbodin je nožem u studentskom gradu u Novom Beogradu. Tačnije, reč je o državljaninu kraljevine Eswatini, zemlje koja je nekada bila poznata pod nazivom Swaziland. Policija je uhapsila državljanina Gvineje i odredila mu zadržavanje, a osumnjičeni se branio ćutanjem. Pritvor mu je određen da ne bi uticao na svedoke i ponovio krivično delo. Kako se sumnja, on je posle kratke svađe kuhinskim nožem u stomak ubo cimera i naneo mu teške povrede. Potom je pobegao u drugu sobu, ali je ubrzo uhapšen. Na današnjem suđenju izvedena je pisana dokumentacija prikupljena od strane Ministarstva unutrašnjih poslova i službe unutrašnje kontrole. Advokat Veljko Delibašić je tokom izvođenja dokumentacije napomenuo da je njegov klijent Milutin Radovanović došao do saznanja da inače svedok saradnik u ovom postupku Nikola Joksović zapravo planira likvidaciju sa još jednim saradnikom, likvidaciju jednog lica iz policije, a to je Goran Nikolašević. Kako je saznao ovu informaciju, on je navodno kako bi zaštitio život svog kolege upravo istu saopštio svojim kolegama, a ista je okrenuta protiv njega, kako kaže njegov advokat. S druge strane, advokat Darka Šarića, Dalibor Katančević, napomenuo je da je zapravo nužno da se iz postupka isključi dokaz prikupljen zapravo pretresom Šarićeve kuće, jer prema njegovim rečima on nije na vreme pozvan na pretres, već je došao po završetku pretresa kad je već cela kuća bila ispreturana i on je na licu mesta zatekao 50 pripadnika policije. Kako kaže
Katančević. Šarić prema njegovim rečima nije imao ni jedan telefon, a ne Sky telefon za koji se sumnja da je pripadao Darku Šariću. Inače, Dejan Lazarević, bivši advokat Darka Šarića, rekao je da je na obostrano zadovoljstvo upravo bio advokat Darka Šarića, da je sve obavljao regularno, a da su mu na nezakonit način pripadnici policije tokom pretresa oduzeli nekoliko registratora koji mu i dan danas nisu vraćeni. S druge strane, odbrana je zatražila da se zapravo konkretno Darku Šariću ukine kazna pritvora, a da se zapravo Radovanoviću i Stojanoviću da mera kućnog pritvora kako bi vreme mogli da provode sa svojom decom, međutim i da im se naravno da jemstvo od 10.000 evra, međutim sudsko veće je zapravo prinačilo ovo jemstvo na 100.000 evra, s tim što će im tu biti uračunato pored novca i posjedovanje određenih nekretnina ili automobila, a sve ostale predloge odbrane sudsko veće je odbilo. Naredno ročište zakazano je za 16. oktobar i 8. novembar, kada bi trebalo da bude nastavljeno izvođenje dokumentacije, konkretno svih onih detaljnih izveštaja prikupljenih od strane Ministarstva unutrašnjih poslova. Slađana Nedeljković, Kurir Televizija. Dve osobe, 30-godišnji BS i 38-godišnji DP iz Subotice, uhapšene su u utorak 26. septembra pod sumnjom da su izvršile krivično delo proizvodnja i stavljanja u promet škodljivih proizvoda nakon što su otuđili životinjsko meso sa stočnog groblja u Subotici i koristili ga u nelegalne svrhe, saopštila je lokalna policija. Prema informacijama koje je pružila policija, sumnja se da su osumnjičeni ukrali meso koje nije bilo namenjeno za ljudsku upotrebu i zatim ga nelegalno koristili. Ovakve radnje predstavljaju krivično delo koje ugrožava javno zdravlje i bezbednost, budući da se takvi proizvodi mogu pokazati kao štetni za konzumente. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici su brzo reagovali i priveli osumnjičene, a protiv njih će biti podneta krivična prijava. Takođe im je određeno zadržavanje do 48 sati, tokom kojeg će biti sprovedeni svi neophodni postupci i istraga. Dan kasnije, u sredu 27. septembra, policija iz Novog Pazara ušla je u trag, a potom lišila slobode muškarca iz tog grada zbog sumnje da je počinio krivično delo pokušaj ubistva. Osumnjičen je uhapšen u porodičnoj kući na uglu Metohijske i Mitrovačke ulice u novopazarskom naselju Lug. Sumnja se da je 26-godišnji EB iz Novog Pazara nožem pokušao da ubije sugrađanina 21-godišnjeg HR. Povređeni HR se nalazi na hirurškom odeljenju i van životne opasnosti je. Podsećamo, u gradskoj ulici u centru Novog Pazara maskirani napadač ušao je u ugostiteljski objekat i nožem naneo povrede mladiću HR u predelu vrata i grudnog koša. Oko 7 sati dogodila se teška saobraćajna nesreća. Nezvanično vozač Volkswagena udario je ženu GS i usmrtio na mestu. 22-godišnja devojka lakše je povređena u saobraćajnoj nezgodi koja se u ponedeljak 25. septembra dogodila na autoputu Beograd-Novi Sad. Kako se vidi na snimcima, automobil je završio na zaštitnoj ogradi. Devojci je pružena pomoć na licu mesta, nakon čega je upućena na dodatni pregled. Dan kasnije u Požegi je zbog pogibije 14-godišnjeg dečaka proglašen dan žalosti. On je 26. septembra sahranjen na novom groblju u Požegi, a prethodno je na trgu bio organizovan skup dece i puštanje balona. Podsjetimo, 14-godišnjak je izgubio kontrolu dok je upravljao motorom i udario u drvo. Tom prilikom je teško povređen, a nekoliko dana kasnije preminuo je u bolnici u Beogradu. A istog dana 50-godišnji muškarac je povređen kada je kolima u punoj brzini uleteo u izlog radnje u Čačku. U trenutku udesa u objektu je bio radnik koji nije povređen. Pretpostavlja se da je vozač upozlilo, da je izgubio kontrolu nad kolima u kružnom toku, skrenuo sa glavne ulice i udario u zanatsku radnju. Nekoliko sati ranije dvoje pešaka teško je povređeno u dve saobraćajne nezgode u Beogradu. Na raskrsnici bulevara Kralja Aleksandra i Gospodara Vučića 75-godišnju ženu udario je automobil, a samo nekoliko minuta kasnije u Prizrenskoj ulici vozilo je naletelo na pešaka i on ima otvoreni prelom noge.
U sredu 27. septembra policija je identifikovala i pronašla tinejdžera iz Paraćina koji se sumnjiči da je dan ranije, vozeći moped bez vozačke dozvole, udario 17-godišnju devojku i pobegao. Incident se desio van pešačkog prelaza. Devojka je tom prilikom lakše povređena. Proverom je utvrđeno da je 16-godišnjak vozio sa nepripadajućim registarskim tablicama. Protiv osumnjičenog će biti podnete krivične prijave. Gledali ste emisiju Crna hronika. Vidimo se sledeće nedelje u 19:15.